Grazie, uvaženi generali. Yang Mulia Samsudin, Duta Besar Republik Indonesia, Bapak Manan Hasib Mampur dan juga kepada para delegasi. Terima kasih atas kehormatan ini dan juga selamat tahun baru. Setelah perjanjian tersebut sudah legal pada saat itu belum menjadi real. Bapak Samsudin, Duta Besar Republik Indonesia, Bapak Manan Hasib Mampur dan juga kepada para delegasi. Čast i zadovoljstvo mi je da danas sam mogao da primim u zvaničnu posjetu ministra odbrane Šemsudina, ministra odbrane Republike Indonezije. Želim da istaknem da je Indonezija 4. država u svijetu po populaciji i među 10 najmoćnijih vojnih sila u svijetu i zato mi čini posebnu čast i zadovoljstvo. Imali smo više tema prilikom razgovora. Ključne su uspostava da na rezidentnoj osnovi da imamo vojnog atašeja. Do sad je vojni ataše pokrivao Bosnu i Hercegovinu iz Beograda. Zatim imamo saradnju u oblasti namjenske industrije. Nakon ovog sastanka idemo u Pretisu u Ogošću. Konstatovali smo da naša namjenska industrija je jedna od najboljih u svijetu, ima dugu tradiciju i da naši inženjeri i stručnjaci mogu prenijeti znanje na namjensku industriju Indonezije. I ono što je ključno, to je uspostava vojne bilateralne saradnje i ovo je sve rezultiralo potpisivanjem zajedničke izjave dvojice generala za otpočinjanje uspostave dokumenta o vojnoj bilateralnoj saradnji između dvije države. Također smo konstatovali da mir nema alternative. Razgovarali smo o nekim područjima u svijetu kao što je Rusija i Ukrajina, agresija Ruske federacije na Ukrajinu. Ono što je također kolegi Šemsudinu jako bitno, a i nama naravno, to je sukob između Tajlanda i Kambodže koji je u njihovoj blizini i tu nastojimo da se to završi mirnim putem i konstatovali smo da očekujemo konačni mir u Gazi i mislim da će naše oružane snage Indonezije i Bosne i Hercegovine imati tamo jednu misiju pod okriljem Ujedinjenih nacija i da ćemo zajedno pomoći stanovnicima Gaze i to područje da dovedemo u mir i da se krene u oporavak toga područja. Naravno, nastavljamo saradnju između dvije države. Konstatovali smo, iako je to velika razdaljina, da to nije prepreka da ove dvije države imaju saradnju na visokom nivou. Hvala vam lijepo. Yang Mulia Menteri Pertahanan Bosnia Herzegovina, Yang Mulia Zulkan Heles, dan teman-teman media yang saya hormati. Njegova ekscelencija Zulkan Heles, ministar odbrane Bosne i Hercegovine i uvaženi predstavnici medija. Adalah satu kehormatan bagi saya dan delegasi dari Kementerian Pertahanan Indonesia dan Tentara Nasional Indonesia untuk berkunjung ke Bosnia Herzegovina sebagai kunjungan balas kami atas kunjungan Yang Mulia datang ke Indonesia beberapa waktu yang lalu. Velika je čast da imamo priliku, ja sam kao ministar odbrane Republike Indonezije, danas dolazimo sa delegacijom iz Ministarstva odbrane Republike Indonezije u Sarajevu kao uzvratna posjeta koji je učinio gospodin Zulkan Heles u Indoneziju prošle godine. Di dalam pertemuan yang kami laksanakan secara produktif dan hangat sebagai negara sahabat dan juga sesama profesional, kami telah melahirkan beberapa hal yang bersifat produktif sebagai mitra dalam rangka kita mempunyai komitmen bersama untuk memperkuat hubungan kerjasama antara kedua negara Indonesia dan
Bosnia Herzegovina, khususnya di bidang lapangan di lingkungan pertahanan. Danas smo imali produktivan i konstruktivan sastanak sa mojim kolegom, njegovom ekscelencijom Zukanom Helesom. Tokom sastanka ponovo smo potvrdili snažno međusobno poštovanje i zajedničku posvećenost naše dvije zemlje nastavku jačanja bilateralne odbrambene saradnje. Kami juga bertukar pandangan mengenai dinamika keamanan kawasan dan global, dan kami sepakat bahwa kerjasama dalam rangka menciptakan perdamaian dunia ini adalah hal yang penting untuk bisa memberi keamanan dan kenyamanan kepada bangsa-bangsa di dunia. Također smo razmijenili mišljenja o regionalnoj i globalnoj sigurnosnoj dinamici i složili se da je odbrambena saradnja važan stup u održavanje mira, stabilnosti i izgradnji povjerenja među zemljama. Kerjasama di bidang pertahanan merupakan salah satu pilar bagi kami dalam rangka menegakkan dan mengawal kedaulatan negara kami masing-masing demi menjalankan kepentingan nasional antara kedua negara yang saling bermanfaat dalam rangka mendukung stabilitas dan membangun kepercayaan antar kedua negara. Indonezija ostaje posvećena izgradnji partnerstva zasnovanog na međusobnom povjerenju, poštovanju suvereniteta i zajedničkim interesima. Vjerujemo da je današnji sastanak važan korak ka ostvarivanju jače i dugoročne odbrambene saradnje između naše dvije zemlje. Kami sangat menghargai dan mengapresiasi keterbukaan Kementerian Pertahanan Bosnia Herzegovina untuk bekerja sama dengan kami dalam rangka penguatan industri pertahanan yang merupakan bagian yang tidak terpisahkan bagi kami dalam rangka penguatan kemampuan pembangunan kekuatan pertahanan. Indonezija cijeni otvorenost Bosne i Hercegovine u podsjećanju jačanje odbrambene saradnje. Razgovarali smo o mogućnostima izgradnje strukturiranog okvira za saradnju, uključujući razvoj memoranduma o razumijevanju kao temelja za održivu i obostranu korisnu saradnju. Kami juga melalui Direktur Jenderal Strategi Pertahanan dan mitranya telah menandatangani suatu joint statement dalam rangka kita mencapai penandatanganan Memorandum of Understanding di bidang pertahanan kedua negara. Također smo mi složili da ćemo postepeno razvijati ovu saradnju i da dođe do tačke potpisivanja sporazuma o saradnji. Kami juga sepakat untuk mendorong upaya kerjasama yang bersifat praktis di bidang pendidikan dan latihan dalam rangka pengembangan sumber daya manusia. Di bidang industri pertahanan, kami mengharapkan ada kerjasama untuk bisa mendapatkan transfer of technology dan juga membangun confidence building dalam rangka peacekeeping serta operasi kemanusiaan dalam rangka stabilitas di Gaza. Također smo se složili da podsjećamo praktičnu saradnju kroz dijaloga, obrazovanje, transfer tehnologije, razmjenu informacija, izgradnju kapaciteta i druge oblike angažmana koji će se postepeno razvijati. Dari pertemuan tadi yang kami laksanakan, kami optimis bahwa kita akan membangun kemitraan strategis antara Indonesia dan Bosnia dalam rangka saling percaya dan saling menghormati kedaulatan negara masing-masing. Dakle, od ovog sastanka vjerujemo da ćemo moći izgraditi povjerenje, međusobno povjerenje i da gradimo povjerenje između nas, da možemo mi graditi mir na ovom svijetu. Terima kasih. Hvala vam mnogo.